Aquí. Y dice tú si la haces. Kas ti usto? Usto mogu, pa vidla si me možda jedno 10 minuta prije. Ja kažem, sad se uspavala, ne znam šta mi je, jebote. Ja usto sidim Mikica i ovaj... Neco i Pec. Ja, Mikica mi rekao da ga budim, ako ustanem ranije. Ćao, mare. Ja rekao, jebote, šta je ovo? Žurim da izađem, da se obučem. Kad Mića dolazi iz baterije, ma reko, gotovo to je. Gde si, bebi Rončo? Kako je? Jeba se da gledam. Ume padneš, nagrđa se to, nagrđa, pazi. Moje, stavi to. Ona krenu trenira, psika mi je totalno razorena. Da vidim ja i tebe, da ne znam šta ćeš to. Ja moguće, seram ti se miša. Čekaj da se puni ovo dok te šišamo s ovim. Marko je kafu napadne piće za 5 minuta, ovo malo. Domani ćemo imati da još izbrijavam dok se ovo ne napadne za ovo. Kako radi ovo kad je novo, brate, ne? Milice! Aj, pitaj Marinkovića da mi da mašinicu, da dovršim piću, da ne čekam da se puni. Tu je negdje. Kad mi zatvore vrata, ja ne kapiram, znači, kako su, šta je, brate, sa likovima ove sezone, ono? Jebote, brate, ono. Idem polako, zato što ti je duža kosa ovdje, pa da te ne čupa. Jel zna neko gde je Marinković? Ja sam imao neki kretenski san, ali ne mogu se setiti, znam da sam se nervirao. Jel se kupate sad, no? Ja ću večeras, nek smrdi mi cijel dan. Ako mi boli kura za novu godinu, jako.
Jel možeš da mi uzmeš od njega, molim? Milice? Aj, molim te, mi uzmi od njega, samo mi donesi. Čekaš tuš? Ima koja? Šaku, tatači, poversači. Halo, pre. Kako to makijenje kuću? Milice! Idem da uzmem, nema od njih ništa, dok ja ne uzmem. Treba im minut jebote. Ivane, ja mogu da odem da uzmem? Evo idem.